Dobro veče, ja sam Miloš Ristić i dolazim iz Niša. Pevaću vam uz Moravu vetar duva. Dobro, samo koliko imaš godina? 12. 12 godina? Dajte mu jednu podršku. U koju školu ideš? U Bubanjski heroj. Bubanjski heroj. Ajde, malo možeš da gledaš i u kameru. Ajde. Uz Moravu vetar duva, stari ribar tajnu čuva, niko za nas ne mora da zna. Ruki nikad tebi lepe, svi još misli da si dete, a na jesen ženi skute ja.